Dobar dan, upravo sam izašao iz doma zdravlja gde sam organizovao casting za doktora ili doktorku. Vidite, pre neki dan bio sam bolestan, sad se već malo izlečio, odem da se lečim. Oni kažu nije ti overena knjižica. Dobro, šta treba da uradim? Pošalju me tamo u, kako se to već zove, jeste PIO ovo ono. Ja odem tamo, oni kažu, ali morate da odaberete doktora i da nam donesete potvrdu da ste odabrali doktora. Ja kažem, vratim se u dom zdravlja, dođem na šalter i kažem onoj sestrici, dobar dan, ja sam došao da odaberem doktora, da li mi možete dati katalog? Kaže ona, kakav katalog? Pa katalog vaših doktora i doktorki, kako da odaberem doktora kad ne znam nikog ovde? Katalog u kojem piše njihova biografija, gde su završili školu, šta su radili, gde ima fotografija, krupni plan, cela figura, možda u bikiniju, ja već ne znam. Pa kaže, mi to nemamo. A dobro, da li imate na sajtu onda katalog vaših doktora i doktorki? Pa nemamo ni to. Pa kako, rekao, da odaberem? Ajde, rekao, da se dogovorimo mi ovako. Sledeće subote, prve, koja dolazim, u 11 sati ujutru pozovite sve doktori i doktorki iz vašeg doma zdravlja na casting. Jeste? Kako ja drugačije da odaberem doktora? Organizujemo lepo casting, oni dođu, mi se upoznamo, ponesu svoj CV, ponesu fotografiju, krupni plan, cela figura, može i sa mora, naravno, i da vidimo koga ću ja da odaberem. Kako inače drugačije da odaberem doktora? Ja stvarno ne znam kako da odaberem doktora. Normalno. Mislim da me žena nije ozbiljno shvatila. Naravno, zamolio sam je da isključi sve one koji su do sada ubili barem jednog pacijenta.